Svi koji putuju avionom navikli su na ograničenja kada je reč o težini prtljaga. Međutim, od 1. juna doneta su slična pravila koja će važiti i za sve putnike autobusa. Građani su u obavezi da ih se pridržavaju ukoliko turističke agencije to zahtevaju. U suprotnom, propisane su novčane kazne. Nova pravila podrazumevaju nošenje jednog kofera od 23 kg po osobi. Međutim, dozvoljen je i ručni prtljag u onoj veličini koja je moguće da stane na policu iznad sedišta u autobusu. Agencije će same to određivati, prihvatati ili ne prihvatati, ali najveći broj agencija se slaže sa ovakvim modelom. Razlog leži u tome što smo imali jedan manji deo putnika neodgovornih koji su nosili sve i svašta na put i time ugrožavali, odnosno ostavljali manju mogućnost svima koji se nalaze u autobusu da imaju podjednake uslove, odnosno da mogu da ostave svoj prtljag u prostoru koji je za to predviđen. Dakle, autobusi nemaju neograničen prtežni prostor, već veoma ograničen. Nova pravila za putovanje autobusu uvedena su iz bezbednosnih razloga. Do izuzetka može doći ukoliko prevoznik odobri da primi dodatni kofer i u tom slučaju putnik je dužan da doplati 30 evra. Dunav Tours posluje u okviru saobraćajne kompanije Dunav Prevoz i mi smo zajedno sa kolegama prošle godine u oktobru se dogovorili da je konačno došao red na to da se uvede i red oko prtljaga. I to smo u oktobru prošle godine čak i stavili uopšte uslove putovanja koji su sastavni deo programa putovanja i ugovora. Poslednjih godina primećeno je da se na putovanje nosi od hrane, ručnih frižidera, suncobrana do motora i bicikala. Velika količina prtljaga može da izazove ozbiljna oštećenja na autobusima, ali i da ugrozi bezbednost putnika. Stoga je važno pridržavati se novih pravila.